Doviđenja. Gde da se sakrim ovde? O, vidi! Hajde da se pretvorimo drugim ljudima. Da, tačno, odlična ideja. Vidi, sad sam ja prodavač sladoleda. Kako je Quentin? Ćao. Ćao, Zak. Ja sam prodavač iz McDonald'sa. Izgleda da dolazi tišina. Ne smemo da paničimo. Znam da su negde ovde. Ko je to kod nas? Valjda liči. Evo naš meni, probajte naš sladoled. Ovaj je baš lep. I ovaj dobar, a još ovaj. Ovaj. Izvolite vaš sladoled, eto uzmite. Svidjet će vam se, doviđenja, dođite još. Oznojio sam se od nervoze. To je bilo jako teško. Našla sam igrača. Našla sam igrača. Kako ukusno, oduševljen sam. Šta? Ne, našli su me. Igraču 199. Našla sam vas. To je to. Nastavljam.